Dobro večer. Evo nas u još jednom izdanju emisije Subjekat. Kao što ste čuli iz najave, moj i vaš večerašnji gost je primarius doktor Todor Jovanović. Dobro večer, dobro nam došlo. Dobro večer, bolje vas našlo. Gospodine Jovanović, ili da kažem profesore, kako je zgodno? Ma jo, Todore, nema već. A ne, nema ovdje, profesore, može profesore, evo ovako profesore. Profesore, ošte bi ukratko, gledalci znaju ipak ko je Todor Jovanović, znaju ko je kompanija Toreksin, Todoksin lek 1, Todoksin 2, mnogi vaši proizvodi su poznati, ali vi ukratko malo da vam kažete nešto o vama i o kompaniji Toreksin. Pa to je jedna, praktično jedna receptura od jedno 5000 recepata koja je nasljeđena opet, možda da se slobodno kaže, 5000 godina su stari recepti, zato što su to recepti moje prababe koje je ona donela, ona je poreklom iz Jordana i tako, moj pradeda se i on poigrao kad su prebrili da je tamo baci verovatno Bosfor, kao svi Jovanović ima grešnu dušu, imala. I onda je on otkupio i doveo u Vrani do, tamo je, su vladale divlje svinje i medvedi i Drumska mehana bila između dva kraja i tako na samom Labu. I tu je ona živela normalno, sve malo pobunila, ne znam, tu je to majka, ovo, ono, ali mi normalno, kod nasi na Kosovu, kako je, muškarci su sve i sva i gotovo, reko tišina i to je kraj bilo priče. Nisu verovali da će ona takvom brzinom da nauči jezik i da donese toliko zdravlja da jednostavno više niko nije bio ni bolestan, niti su bilo onda ni vakcine. To je 1860. ovdje ima ovaj pečat i ti. I onda nije tako to prolazilo, nasledili su, moja mama je to i baka pokupila, ali mama naročito, i ostavila je to, ja sam se najviše interesovao za sve to i tako i to sam... Imate dobrog naslednika, gospođica Mila je bila svojevremeno ovde, vidi se baš da je prošla vašu školu i dosta toga i zna. Hvala, jeste, ona je vredna stvarno i zato sam i rekao da ne studira medicinu, deda je lekar, majka radi u zdravstvu, baba je radila u zdravstvu, svi su radili, ko tebi ne treba, hoćeš da bude žensko, budi istoričar umetnosti. I tako je i bilo, ona je to radila, onda smo ovo nastavili i to je jako dobro što je uradila, jer dolazi vreme te takozvane alternativne, to je herbalna medicina koja je starija od svih medicina. Nema, tu ne može da se govori herbalna medicina, ako je ovo što je prošlo Todoksin kroz sve, to je neverovatno, znači praktično se poigrao sa svim najvećim svjetskim institucijama. Evo ima to ovdje u novoj medicini, da mislite vi da potpišete ugovore sa Nacionalnim institutom na 100 miliona dolara, to je potpuno nestvarno. Evo sad će malo i da zoomiraju. Ima ugovore, da. Zoomirat će malo knjige ovaj momci da... A ima ugovori sa Vašingtonom tamo i tako dalje, pa onda to ono, znate, Kokov institut, pa onda Karolinski institut, pa Rimski institut infektivne klinike, to je potpuno, kažem, nestvarno, da ne govorimo Graci institut tamo i tako, i da ne govorimo jednostavno taj sanatorijum u Južnoafričkoj uniji 2 godine gdje smo se mi poigrali da lečimo unuke kralja Zulua, 30 miliona ima pleme, njegov je sin ministar u vladi i tako dalje, tako da kad je Drašković došao tamo, ne ga dočekali kao kralja. Ja znaju, jer imam poklone i 2 godine sam lečio. Evo, ja se izvijam, tu da vas rekinije. Ima neki interesantan događaj, eto, proveli ste toliko dugo, 2 godine sa plemenom Zulu. Jer ima neki interesantan neki događaj, detalj, ovako da ispričate gledalcima? Pa nije za priču, detalj je jako interesantan. Ajde, prvi put ću da kažem. Pravim fabriku hrane za sportiste naše. Gde sam 2 puta govorio, eto, to je detalj, i napravili smo najbolju moguću hranu koja je patentirana. Gde će biti do punog zdravlja će doći sportisti. Prvi put sam govorio 24. juna prošle godine da naše ovo sportsko čudo, tenisko, da će stradati vrlo opasno. Jer postoje toksini, naročito toksin brucele koji se koristi i oni daju konjima i kod konjske trke,
da on izgubi trku, samo tog momenta. Možda se dozira na 15 minuta, na dva dana, na dan, na 15 dana i tako dalje. Tako se i dobijaju na klonionicama, daju se konjima. Namještenje rezultata. I sad je isto to. I sad sam javio našoj sekretarici i svima za sport i rekao sam, odgovarate, Čavić neće dobiti zlatnu medalju. Padaće, ova mala uopšte nije ni nastupala, Ana. Dobila je normalno otok zglobova, šta je to nego toksin brucele. Brucela je to jedan otok, to napada krave, i onda možda se nekad nekuvano mleka dobije ako krava je inficirana i to, ali može, kažem, da se deponuje, da ne može se otkrije. Posle 15 minuta, pola sata, vi više nemate šta da tražite taj toksin po organizmu. On se tako razloži, ali on jednostavno, što kaže naš narod, skrati noge i ruke. Ne možete da udarite loptu, ne možete da potrčite. I ova normalno i Jelena se žalila, i žalio se i Nenad, ovaj mali Đoković. Jeste, i ova Avešana, da ne govorimo potpuno. I ja sam, kad sam vidio šta će biti kad je olimpijske igre su počele, ja sam pozvao svoje ljude koji su u neku ruku iz ovoga i rekao sam, vi odgovarate, kao za Rambuje, kad sam govorio da će ubiti ovoga našeg patrijarha. I tako bi se i desilo, odnosno otrovaće ga. Tako bi se i desilo da nisu oni bili oprezni, svi su sišli dole, niko nije htio ništa da pije. Tako i ovde, kad tolike pare zarađujete, uzmite kuvara vašeg, da on kupuje ne tu pored, nego dalje da ode da kupi, da nabavi sve tečnosti i tako dalje, jer se sigurno kontaminira, jer se to kreira, da ovo urade ovako ili onako, da izgube, da kad je najvažnije. I onda je Jelena rekla, je bilo u politici, to Jelena je rekla, pa neki vidovnjaci kažu da ovo jeste da ja imam bolove i tako dalje. Pa imaš bolove zato što ne slušaš, da slušaš, moram da te dovodite kuvara ili da nekako se sami snalazite, pa idu i roditelji. Često njena majka je stalno pored nje, može da nešto spremi bolje nego da pije otrove. Bez obzira da li je to Kina ili Japan, svi su oni podređeni nekom tamo centru i svuda postoje ti ljudi koji su produžena ruka vladara i senke. Upravo tako, vladari i senke. Nešto se dogodilo u Vašingtonu 1970. godine. Ja imam neka saznanja, malo sam u nekim prethodnim emisijama i govorio na tu temu da ipak postoje ti gospodari i senke, ipak se nešto radi povodom toga da se čovečanstvo svede na zlatnu milijardu. To oni hoće, kažu, jer ostatak negde oko 5 milijarde ništa ne radi, samo jede, troši energente, znači uništava sve što priroda stvori. Međutim, šta se to tačno u Vašingtonu 1970. godine desilo? Da, vidio, slušao sam vas i malo pre i tamo kad ste dolazili kod mene, moram da vam kažem da ste puni kao balon, ne sme čovjek da pipne, da eksplodira. Jeste, pa stvarno to čovjek to radi, to interesovanje, zašto čovjek živi nego da sazna što više. Vi to sasvim dobro radite i daleko ste otišli. Radi se o tome 1970. godine, posle davnih eksperimenata, posle onoga dela kad su mislili da će Afrički kontinent, vi vidite šta je s Amerikom, Amerika gori, Los Angeles gori, ja tamo imam fabriku, vjerovatno i moja fabrika izgorela do sad, proizvodnju tečnog toksina sam ostavio, i te nesreće i ti vetrovi užasni, te oluje, to sve što radi, apsolutno jedan promašaj je to, taj američki san. To se vidjelo za vreme ovog glasanja, koliko ima obojenih ljudi, čim je izašlo, to je katastrofa, o tome smo i govorili i predviđali da će doći do eksplozije. To je jedna vrsta eksplozije, to normalno, emotivna koja je eksplodirala i ovaj Obama je glatko dobio i potuko do nogu ovog belog. To je taj deo, znači, a oni se već davno vide da treba da se isele sa američkog kontinenta. I šta je drugo ostalo nego Afrički kontinent i šta je ostalo tamo jednotravno, pa najbolje može da se vidi, evo sad kad smo bili u Južnoafričkoj uniji, to je interesantno. I oni kažu, pa mi moramo da vas pogubimo, ovi Rusi,
tamo koji su bili iz NKVD, ostali su tamo i onda ko dođe da smeta tu ili da se istakne bez obzira, kažem vi meni ne smetate, oni nama smetate, kažem ali vi nama smetate, a zašto vam smetamo? Pa mi ih držimo u šahu i ovako Bajagi ih lečimo i dajemo da, da, baš tako, a dobro sad, deluje ta njihova i ovaj vitafon i ovo deluje, ne može da se kaže, i ti magneti i te testine, zvezde i tako dalje, to deluje, oni priznaju da to teste uzeli, ali kažu, i onda jednostavno hajdemo da se pomirimo, kaže moj advokat koji je sad uzeo sve i ove moje preparate koje sam ja ostavio proizvodnju za Afriku, on je to sve odneo, dogovorio se sa Vašingtonom, Londonom i Berlinom i onda je došao i ovdje u moj institut austrijski i sad su se oni svi udružili i tamo može da se vidi Mara Virok sa C na kraju ili može Celen 3 koji se prodaje 1100 eura, jedna kutija, a naša jedna kutija košta ovdje 1800 dinara, tako da ćemo mi sad to da uvozimo i dobijat će uvoznici procente, oni su gori dileri sad ti farmaceutske mafije nego ovi koji trguju sa drogom, ali nema veze. I to, i onda oni, on kaže, šta da uradim za vas, da ostavite ove ljude ovdje, jer oni su jednostavno žrtvuju život za ovdje, za ove vaše ljude i tako, to je Mario Ambrosio, Mara Virok, zato se zove, i kaže, šta da uradim za vas? Kaže, pa može nešto, samo može neki veliki biznis. Pa kaže, vi predložite, šta da mogu ja da vam dam biznis? Pa kaže, recimo iz Amerike da uvozimo otpad. On kaže, super to, kaže. Ovi tamo sklope ugovor odmah Rusi sa svojim Rusima, pa ovo preko veze i tako dalje, nisu to oni Rusi pravi sad normalno, nego onaj ostatak koji je u krvi do guše, uglavnom za 10 dolara ubijaju svakoga. Pa onda Rusi kaže, šta je bilo, kaže, pa kaže, dođite da se dogovorimo, koliko hoćete da uvezete, šta ćete, dobit ćete ogromne pare, to nema veze, dobit ćete prostor gdje možete da skladištite nuklearni otpad. Oni radi došli onako naivno, potpuno, evo, daćemo vam to, ovo, ono, i samo dođe policija i uhapsi. Zašto ste nas uhapsili? Pa kaže, vi niste normalni uopšte. Jer ne smije jedan nuklearni metak na ovom afričkom tlu da se ispali, a ne da otpad. Tu sam vas čekao. I on ih zatvori lepo, čovjek i oslobodi se te bande ruske tamo koja je ostala i koja ubija i skloni ih lepo. I tako naivno oni su mislili da će sklopiti ugovor i to, ne znajući to da stvarno i ne smije. I sami znate da kad je bačena neka bomba ili nešto tamo. Nego se sprema prostor da bude raj. I Sahara će biti raj. Ima slatkovodno more ispod Sahare. A niko ne smije da ubode da ta voda isteče, da to se napravi, pa tamo padne jedan put samo kiša, cela Sahara ili tamo Nevada ili to procveta. To. A zašto su oni, znači oni su 1970. godine krenuli sa tim da bi se došlo do toga da Afrika nastane raj? Jeste, ali da uklone stanovništvo. Na koji način? Na taj način da to, znači dogovor je bio sledeći, u to vreme je već bila, probali su sa ovom kugom svinjskom, nisu uspjeli, pošto ovi ostali bez mesa i bez svinja, pa šta sad da radimo? Ta kuga se preselila do Pariza, se poslije proširila i oni vidjeli da od toga nema ništa i onda su se dogovorili da iskoristi tu kugu, oni ne bacaju ništa, vidjet ćete poslije kad bi bilo i sa Gazarom i ova priča talidomid i to najopasnije otrovi se daju za lečenje raka i side. I onda je taj deo je, iskoristili su toksin ove svinjske kuge i onda su sa vakcinama i sa ovim, sa drogom, sa lekovima i sa hranom davali Afrikancima i onda su, a taj toksin direktno napada srčani mišić, srčana vlakna napada i topi ih i od toga ostaje samo ostaje takozvani miozin, P24, ovi koji znaju nešto u vezi sa SIDom i mi su gledali rezultate, tamo jedan od glavnih proteina je P24, taj takozvani, a to je deo tog HIV virusa, znači virusa SIDE. I aktin P41 je taj isto drugi protein. Znači, glavna proteina i sastava, to su te kopije
To su te ideje, ne postoji virus. Kad ste videli da ima toliko i toliko virusa, neko toliko i toliko kopija. E sad te kopije, da li su toksične ili nisu, da su infektivne ili nisu, nema veze. Glavno se raspada kod ovih i pozitivnih, srčani miši strada. I oni tako gube snagu. To je jedan od delova, ima i onih drugih, normalno. Tamo, i onda su rekli, fino, mi možemo da napravimo, rekli su naučnici, ovi normalno vladari senke su rekli, ima i prezime, sve zavedeno to. Rekli su, pa sad moramo, ali vi pazite dobro, mi morate da napravite takav infektivni agens, da on može da uništi obojeno crnovništvo, crnovništvo Afrike, pre svega da oslobodimo Afriku i da se mi naselimo da napravimo raj, jer ova Amerika je prepuna sad, jer Washington ima 80% crnaca i obojenih i tako dalje, ali ne sme naš vojnik da se inficira, da strada, ni jedan jedini. Vi ćete odgovarati. Ovi se dogovori normalno i to je interesantno tamo, to nije lepo o tome pričati. Nisam mi mogli, teško je, šta se sad, moramo nešto i o tome. Teško je, Amerika je imala crnce koji su ogorčeni na belo stanovništvo, ali ona imala i ovu korsikansku, italijansku mafiju. Da. I onda su se setili prosto, finansirat ćemo da uče dec, unuci ovi mafioza, oni će biti naučnici. I sad ne treba da vam govorim u koje imena su jasna potpuno. Oni će biti naučnici i bit će dobri, ali će biti dobri naučnici koji će slušati i sprovodit će ovo što smo se mi danas sastali, kaže, iz 1970. godine i znači sad taj plan je bio da se to, sad neko se to normalno setio i kaže, dobro, a šta sad ako mi počnemo da uništavamo Afriku, čitava planeta će skočiti protiv nas. On kaže, neće, normalno šta treba uraditi, imat ćemo i mi problem. Kaže, kako? Pa znači da inficiramo i sve bele ljude. Ne, Boga mi, nećete sve bele ljude, nego ćete lepo, vi imate normalno u zatvorima doživotno osuđene, odvojene, naročito ove, a ima i po neki bevac. Jeste, kaže. A zašto vam ne ponuditi da mu date virus i da kažeš ti ćeš svoje će živjeti sad godinu, dve, tri, a ovdje doživotno nikad nećeš nebo vidjeti u samicama i tako dalje. Ovo to je genijalno, dobro, aha. Ako, dobro, kako ćemo još, to je mali broj. Imat ćemo još, pa prosto, kaže, mi ćemo onaj, makar ti nije voleo homoseksualci, kaže, pa evo ja dajem moji 6.000, kaže, koje znam po spisku, kaže, da ih lepo inficiramo, kao daćemo im vakcinu protiv hepatita, oni će pristati i mi ćemo ih inficirati namerno. U redu je to, dobro je, kaže, to, a šta može još? Pa kaže, kako ne može da se setite, pa hemofiličari su najskuplji za održavanje. Daćemo im faktore i oni ćemo, lepo ćemo ih srediti kao naše, što smo mi sredili. Oni koji to su sredili znaju, ja svakih 10 godina govorim na televiziji da je to je užas jedan. A nema veze, ja sam ih... Znači, oni su na taj način prikrili svoj zločin. Jeste, prikrili, kaže, ali oni televizija i ovo sve, mi ćemo pričati samo o našima i onda će oni reći, aha, potamani ćemo belce, a u stvari nećemo imati problem i nećemo imati ni milion ljudi koji će stradati. I sad to je taj deo. Sad, i onda su to tako sproveli i počeli su da govore. Međutim, normalno Afrika je planula i Afrika je inficirana, Afrika ima, cela Afrika ima 800 miliona stanovnika. Severni deo ima Sahara, ima 300 miliona, Megrapi ovo i tako dalje, Rivija i ovo sve. A južno ima 500 miliona. I sad, znate što je tu najinteresantnije? Najinteresantnije su naši dobri, pametni lekari. On misli, ako je dobio dr, on je doživotni faraon i bog. Pa ne treba ništa da misli, samo treba da nekom da čita i ono što mu sa strane govore, napiši rad kakav hoćeš pa će biti prihvaćen, ali samo da bude nama, nekome, da odgovara. Da odgovara. I oni pišu rad, oni bravo, i ono, oci su na gluposti, nema veze, ali dobro je, prošao je rad. I dobijaju se tako i nagrade, jer tako? I dobijaju se nagrade. Pa naravno. Evo jedno pitanje, vrlo interesantno. Ovaj lik Montanije, François Barre Sinusi i Harald Zurhausen podelili su Nobelovu nagradu ove 2008. godine, a kakav je njihov stvarni doprinos?
Pa evo kakav je doprinos. Doprinos je Rick Montanez, tu se izborio preko Reagana, znači Rick Montanez i Gallo su se borili ko je prvi pronašao virus. Pronašao je, izmislio ga prvo Rick Montanez, zato što je bio brži i rekao je ja znam, iako nije znao. A Gallo je onda jurio za njim i govorio ja sam ti dao, ti si meni dao ovaj reagens, ja sam onaj dao i na kraju su se dogovorili kakav treba da izgleda taj virus. Niko nikad nije ni vidio, niti postoji zlatni standard. Virus za sidu ne postoji. HIV virus ne postoji. Oni su tu uzeli jedan crtež sa televizije, tamo bilo puno crteža dečijih ovako i onda kaže, ajde, ovo najviše odgovara. Normalno, Igrali su se, da, pošto sam ja potpisao ugovor, ja sam bio prva zvezda, jedini čovjek na svetu, kako je veka i sveta, koji je potpisao za rak i sidu sa Nacionalnim institutom Sjedinjenih američkih država, to je Todor Jovanović, eto slučajno da dragi Bog se tako poigrao. Ja sam na televizijama, na radiju, ovdje moji pacijenti slušaju Glas Amerike, ne mogu da veruju kako mi slave i to, i tamo idem normalno, nevjerovatno se ponašam, mogu šta god hoću da radim, tražim da mi otvorim ordinaciju u Watergate-u, oni mi daju napismeno, onda treba ti druga sila, odlazim u francusku ambasadu, kako da ne, kaže, a šta vi imate za nas, reko, ja ću navijati za vašeg Rick Montaneza, ništa se vi ne brinite, jer Gallo me pokrao, pa kaže, ti si pravi čovjek, reko, ne, šalim se, vi ste bili u Beogradu, svi moji pacijenti. I jel pogledajte vi Todora Jovanovića, da li ima neke veze sa ženom, sa Taralom, mislim, možda je to i ovaj Taral što je sad tamo, da je on onda bio. Mislim, nisam siguran. Mislim, jer zaboravio sam ja te likove kako izgledaju. E, mogu samo trenutak. Režija, broj telefona 026-612-154, dolar u dnu ekrana da se postavi. Znači, dragi moji prijatelji, možete da postavljate pitanja, dobićete tokom emisije odgovore. Gospodin Todor će biti toliko ljubazan da vam da odgovore na ta vaša pitanja. Znači, 612-154, a dobit ćete i neko od ovih knjiga na poklon. Znači, da se vratimo... Da, Rick Montanez. I on je praktično borio se javni da dokaže kako izgleda taj virus, pa ga docrtavao, pa nije ništa. Međutim, Todor, kako je Todor... On se bavi i onim drugim stvarima, pričao sam ja u ranijim emisijama da sam imao kliničku smrt, 41. godine je poginuo brat i ja sam i zajedno kupili dva sanduka i tako dalje, Italijani me sastavili, okupaciona bolnica Prištinska i 6 mjeseci se bavili sa nekim detetom bezveznim damo, nije im bilo teško. Ali to potpuno Božji put, nećete verovati mi da ja u ovom momentu dragog Boga zloupotrebljavam. Ali se dogodilo, pa ćemo se, možemo se vratiti na to. 88. mene direktor infektivne klinike iz Rima zove da dođe na sastanak da lečim pacijente. Ja poslije Karolinskog instituta i Londona, gdje sam dobio pacijente, već tamo radim, postao sam slavan, i on me poziva i tako, i naput sedi on ovako, ja ovako, i docent Kinjama seti pored mene, tu ovom kolegijom ogromne dve sale. I čekaju šta će da se dogodi. I on meni kaže, ajde da počnemo nešto ovako, kaže. Pa vi ste došli ovdje, ste rado došli ovdje kod mene. Rekao, jesam. A zašto? Pa rekao, ovdje to. A onda su Italijani bili mali, i oni mali isto, od sad su nešto porasli, interesantno. Baby mix. Dakle, deca su oni, naša prištinska deca, tu praktično 12 godina bili njima ravni. I onda, pa ja kažem, pa dobro, ajde, dugujem vam život. Ha, magistrala sunca, onako Italijan baš pravi. Magistrala sunca, stao auto ili nešto se desilo, izgoreo motor, ali neko vas poveze, spasao vam život. Pa nije tako to. Polako, 41. godina, okupaciona bolnica, Prištinska, hirurg, 6 mjeseci se bavi sa nekim bezveznim detetom koje je iskrvarilo, kad on se čovjek sruši, rekao, šta je sad ovo? Samo da vidite kako kad anđeo čuvar kad vas vodi, ne treba to... On se tek onda setio... Da, onda, a ja u docinkinju, ja vas počeo, kaže, ne direte ga. Kaže, pa to ste vi, kaže, rekao, kako sam ja?
Pa kaže, sad pričam je 100 puta priču, tu priču, dete mrtvo bilo 3 dana i oživilo. Kaže, pa to je nemoguće. I otac mu rekao, prvo mu rekao, nećeš sine medicinu da studiraš, to je bio njegov otac koji me sastavljao, rođeni. I kaže, nećeš da studiraš medicinu, da ideš na ratišta. Ja sam život potrošio po tim ratištima. Pa onda je rekao, moraš da ideš, kaže, moraš, kaže, ima neki Tore, oni su me zvali Tore, sestre tako zvale, Tore, lakše mi je bilo nego Todor. Kaže, ima neki, kaže, Tore, kaže, 3 dana bio mrtav, kad ga stavili u sandok i njega je bavio, on je ustokoš, moraš ovoga da ide. I tako, eto to. I onda normalno i on se povrati i to, kaže, pa da li je moguće, no, on sad ispriča svojim kolegama šta je to bilo sa njegovim ocem i to sve. Nema veze, ajde da se ovaj vratimo na ovoga gospodina Lik Montanije. Lik Montanije je onda pričao o tom virusu, pa je poslao Amerikancima i patente za testove, idi mi dođi mi, patenti su, ali Amerikanci kao Amerikanci, oni imaju svoga Galoa, razumete, on je vjerojatno unuk nekog velikog, opet tamo i tako dalje, ali su geni ostali da može da se radi ono što treba da se radi, da se ravnja čovečanstvo i da se smanjuje i tako dalje, tu ste vi vrlo lični i znate čim govorite o toj milijardi. Ali bilo bi, ne bi bilo malo ni 2,5, ne bi, kad bi, ajde se samo da napravimo digresiju malu, ne bi bilo malo, verujte, kad bi se iskoristile platforme, kad bi se napravila ostrva na morima, mogli bi mi sa 20 milijardi da živimo lepo, 3/4 i više je vode, a to je, a vodeni svijet, pa tu smo i nastali, a i voda, sama morska voda je kao naša serum plazma, nema on velike razlike. Zato se lako da se stvara život i da se stvara sve u to, da, u tom vodi i tako dalje. I sad je ovaj, kažem, i sad Galo, oni jednostavno prolongiraju ovo patentiranje ovoga što je postao Lik Montanije, iskoristio to i gurnu tamo patent Galo prvo. I sad normalno nastane spor, umeša se Reagan i ovaj Širak, i dogovore se oni lepo da će, dobro, ako dele, da dele bratski sve nagrade i tako dalje i tako. Normalno, izljube se, rukuju se i tako, baš ono ličilo kad sam gledao taj zatvoreni sastanak i snimak, kao ono mafioze kad se ovo između sebe, dobro, ovaj je glumac, ovaj je, i to nema veze, mislim, to je sad prošlo vreme. Tako se i dodeljuje Nobelove nagrade, mislim, da, da pomenemo samo Ahtisarija, on je dobio Nobelovu nagradu za mir, a ja znam pouzdano da je i naš patrijarh, gospodin Pavel, bio predložen ove godine za Nobelovu nagradu za mir. Ali eto, dobio je neko ko ne zaslužuje, a... Ali evo, to se dogodilo sa ovim, sa Galom, onda je to patentirano, to se dogovorilo i sad je ostalo da Galo dobije iduće godine za medicinu. E pa ne može da je dobije. Na ovaj način ne može da je dobije, ako treba ovdje ćemo i rušiti, rušit ćemo je ovdje, oni i onako ne vole Srbe. Ali ne znam zašto su sa mnom potpisali ugovori i zašto su me toliko šetali po tim normalno subotom i nedeljom, da slušamo sve i svašta. Glavno, Galo treba da dobije iduće godine, ali on nije imao predstavu. Galo je tu bio još više drzak kad je u pitanju krađa. Tamo imate, u Galaksiji piše 89. objavljujem, ali 100 puta sam pre toga bio na televiziji, na radiju i tako dalje i govorio da je virus HIV praktično nešto kao Volvox. Ako su povoljni uslovi u serum plazmi, znači slab organizam, ne sa više stadijom i tako dalje, onda se on množi spodnjom pupljenjem, ima tamo i pupoljci moji, koji su snimili u Štokholmu. Ima, dobro, nešto ćemo kasnije da preporučujemo, imate ovdje zdrava, iskrena, duh, život, jeste. Pa će malo i to da preporučimo. Ja kad sam to napisao, onda on je zgrabio to u Galaksiji, Galaksija se čitala u Americi, u Nacionalnom institutu, i Karolinskom, i u Londonu, i Rimu, svuda, i to ja sam ja pisao tamo, i onda se ljutili kanazeri, i ovo što su ovi govorili, evo ga naš Joker, zato što sam stalno objavljivo radove u Galaksiji, stručne. I tako i onda tamo u Galaksiji piše, tamo vidjet ćete, Zoster, herpes Zoster plus kuga jednako sida. A oni su bili jako naivni, oni su mislili da ću to ja tu, da sam tu kiksnuo potpuno naši, mislim, nisu ovi na strani.
Jedan put Zavoj je to pročitao i dobro se pripremio i posle dve godine objavio, piše tamo, objavio je da je herpes zoster umješan u smrtonosnu igru side. Znači, uhvatio se praktično, on je sad dobio ne kamen temeljaš, nego temelj jedne ogromne zgrade, one njihove tamo što su srušene. Možete koliko god hoćete spratova da napravite sa toksinima, sa drugim virusima, sa drugim bakterijama, sve možete da radite i lepru i klasičnu kugu da udenete. Jer čovjek, ljudi imaju 95%, ali tačnije 7-5% nema herpes virus, svi ostali imaju herpes viruse. E sad... A sad zavisi kog oblika. Jeste, sve zavisi kog oblika, ali uglavnom je majka varičela, taj deo, one decije boginje. E sad, radi se o ovome, jedna druga stvar što je važna, oni su naivni, oni nisu znali da sam ja bio pre njih kod Engleza, bio sam gost u Gazara, u San Stefani Kromvelu u bolnicu sam dobio da lečim pacijente, pa ćemo, možemo i o njemu kasnije da pričamo, ali sam došao do papira gde sam imao, kao što sam imao u prvoj knjizi, sam pisao na Kosovu da su u Vranjem dolu bili sami Srbi 1455. godine i objavio sam to kako se zvali ti Srbi i da nije bio ni jedan Šiptar. A sad nema ni jedan Srbin, nego je svi s vami Šiptari, dobro, to se okrenulo, ali nema veze, tako je ovamo, u Škotskoj, tamo gde je vladala klasična kuga, ona je praktično potamanila čitava sela, čitava naselja, ali su katolički popovi bili pedantni, pa su vodili svako ime i prezime, kao i naše što su na Kosovu. Ali ovi su zbog kuge, ovi su zbog ovih drugih stvari, zbog Turaka, jer to i u Carigradu ima taj spisak, a imala i ova Sarajevska, njihov internacionalni, onaj izdao 72. godine knjigu o Kosovu. I onda je tamo se videlo da su svi ljudi koji su onda živjeli, nisu oboljeli od kuge. Oni koji nisu, kao sad, nisu oboljeli od kuge, kao sad što nisu oboljeli od side koji nemaju herpes virus, bilo koje vrste, uopšte u organizmu, jednostavno takav je organizam. Ali od kuge nisu oboljeli ni oni koji nisu imali kromozom B32 i ostali su živi. I to znači ne može biološki svet ipak da se uništi tek tako. I ovdje isto ne oboljevaju oni koji nemaju herpes, ali samo, znači samo oko 5%, odnosno tačno 7-5%. I sad je on se uhvatio za to i počeo da objavljuje kako izgleda virus, da je to u stvari zoster, da je ovo, da je ono i tako. I onda sam ja, kad sam otišao normalno kod u francusku ambasadu, oni su rekli, pa evo pokrao me, i onda su rekli, pa hoćete da svedočite, nego šta ću da svedočim za vas. Međutim, Rik Montanije, samo da se vratim normalno Rik Montanije, Rik Montanije kad je objavio da ima virus, samo da znate, ja od 84. lečim ljude od, ili oni traže da kažemo sposobljavam protiv ovoga, organizam protiv toga, kao nemaš lek. A on prošlo čitao sve najveće svjetske laboratorije, ali nema veze, neka tako... Dobro, osposobljavate organizam. Da, osposobljavam organizam. I Dick Montanier je jednostavno, to sve pravi je lepo, ali sve to njegovo se događalo, on je stalno dokazivao da taj filter 1,16 promjera, znači ostaje gradijent, to se zove, da on uzme, baci mrežu i ulovi iz mora, baci namaz normalno s mrežom i ulovi iz mora sve i svašta, pa mora je kao serum plazma ljudska, jel da? Potpuno Japanci rade na tome da naprave ljudski serum i plazmu, pa da tako. To zamenjuju i sad i on to, onda i to, on iščisti ono i onda stavi opet onaj filter, pa ono što ostane tamo na 1,16, e, to je virus. Taj virus uopšte niti ga je slikao, niti zna kako izgleda, jednostavno kao plankton neki i to, i to. I sad, a uvijek se govori isto, i onda on, ali virus je u stvari, su komadi proteina, koji su sopstveni naši, jer ti toksini i taj varičela,
oni rastvaraju naš organizam, naše vitalne organe, pluća, znači skelet pluća, ali onaj skelet ne koštani, nego mišićni skelet. Tako da dobijemo upalu pluća, pa dobijemo srčane tegobe, pa onda dobijemo jetra strada, zato što opet skelet, mišićni skelet jetre strada, i to su ti proteini razni i razni i tako dalje, ali mogu da se prave i sintetski proteini, i to, i u tome je tajna da ne može nikad da se napravi, ali je napravljen todoksin, napravljen je todoksin koji deluje, i danas ti ljudi od 84. rađaju zdravu decu. Odlično, profesore, jer možemo mi da napravimo pauzu da ne bismo i mi obolili od Alzheimerove bolesti? No, pa može, zato što duvan, ako mislite na duvan, odlično. Uopšte duvan nije štetan. To je najveći promašaj, to postane moda. I sad svi se bore protiv duvana, a duvan javnik, ne da ovaj duvan naš hercegovački ima 4000 najdravijih, najaktivnijih supstanci protiv svih bolesti, praktično panaceja, ako se izdvoji svaka supstanca lekovita, i da se čoveku može da se oporavi svake. I drugo, kod pušenja, ajde vidimo od najprostijih stvari, zašto beli Amerikanci ne puše uopšte, linije je zabranjeno, ne može da radi ako puši, on pušač i gotovo. Recimo vankuverski tamo aerodrom nema jedan kvadratni metar, jedan od najvećih na svetu, i to prave greške užasne. 25% Amerikanaca oboljeva od kancera pluća. Od kancera pluća niko ne puši. I od kancera mokračne bešike i sve. Zato nemaš nekog do mozga da dođe da kaže čekaj, pa dobro ovaj. Zašto 60%, ajde neka bude, ovi Japanaca puši, zdravstveni radnika puši. Dobro, Japanke nemaju rak dojke uopšte. To je u redu, oni nisu ni imali polio vakcinu. Jer je bila kontaminirana naša polio vakcina sa majmunskim bubrezima od onog divnog para nemačkog što smo kupovali, i onda se i dragi Bog se stvarno bio naljutio na jedan takav zločin, pa je voz u Marburgu skrenuo sa glavne trase, skrenuo i nedelju dana bio je tamo zarobljen voz čitav sa majmunima, i radnici su počeli da umiru. To je, tako se pripremi, to se iz rezervata, iz divljine inficiraju majmuni, i onda sa SV40 ili FOMI virusom, pa onda se ono brzo šalju transportom, sve se to tako namesti da kad dođu do mesta tamo da se pokolju, da se izvade bubrezi, da se radi sa vakcinom ovom protiv dečije paralize, da prođe, da se rade pasaže, tako zvane, da se atenuira, osakati, da se sposobi da zove dečiju paralizu. I onda, eto, taj voz je tu zastao, i onda mjesto da im dođe do mozga da kaže, stanite, nećemo više, marburški virus nas je opomenuo, Bog nam je pomogao, da je voz bio zarobljen nedelju dana i da su radnici koji su čuvali i izumirali. Nego su i dalje kupovali, nema veze, tu ima neko ko to rukovodi s tim i ko to radi na tome, i to nismo samo mi stradali, od naših vakcina su stradali Indusi, jer oni su kupovali. Dodamo mi zbog Alzheimera, napravimo pauzu, idemo na reklame pa se vraćamo u studio. Korredno. Evo nas ponovo u studiju. Ja se nadam da vam je vrlo interesantno, stiglo i mnogo pitanja. Znate da je naš gost primarius dr. Todor Jovanović. Profesore, da nastavimo mi sa pričom. Pomenuli ste i išlo je kroz najavu nova epidemija HPV virusa. Hoćete nešto pobliže, mene iznenadilo, nisam znao o čemu se radi. Verovatno ni naši gledalci nisu upoznati. Hoćete vi nešto da kažete o tom virusu? Šta, kako je nastao, šta, kako... Da, on je bio sve, pa svi virusi su bili poznati. Svi virusi, može da se kaže da postoje egzogeni i endogeni virusi. Znači, ako se jednostavno stimuliše ćelija, može da proizvodite iste viruse koje dolaze s polja. A možete i toksinima da postaknete ćeliju svaku našeg organizma da proizvodi endogene viruse, i da ona kao Volvox, to je iz roda Volvokales, to su one lopte koje praktično u povoljnim uslovima imaju tamo, imate pupoljke tamo, to su mene govorili da je to glupo
što sam ja, pa smo to morali u Stokholmu da snimimo, ona pupci prema spolja, ako je slab organizam, ako je jak organizam, onda se ona prema unutra množi. Znači, ili uđe, može kao embrion u jajetu da se množi. To su sve smiješne stvari prave od toga nauku i od ovih raznih lekova koje proizvode, govore da to stotine miliona dolara daju. To nije tačno, to je vrlo lako napraviti i lek i protivlek. Znači, to isto, i sintetski gen za rak, i sintetski gen za omotač virusa ili bakterije, može svaki deo i svaki gen da se napravi danas. Na tome danas je lako voditi biološki rat, jako je su sve te snage jednostavno udružene da bude što više bolesti, da što više se istrpljuje stanovništvo i čitave države i da što više ljudi umire i da što više ljudi se pogrešno leče, pogrešno se orijentišu. Ništa, ne vodi se računa da je glavni lek u čovečem organizmu se nalazi praktično u međumozgu. I tamo ako vi stimulišete međumozak raznim toksinima, on neće umati, neće dozvoliti organizmu da bude antistres, da leči recimo ili tamo endorfine da leči, hormone sreće, odnosno hormone zdravlja. I danas vi oduzmete čoveku duan, oduzmete čoveku kafu, oduzmete rakicu jutarnju ili nešto, date mu Coca-Colu, njemu eksplodira mozak, pa ne eksplodiraju krvni sudovi, zato što to je, mislim, nešto sintetsko, nešto opasno, ovo sve što je prirodno. I taj duvan, pazite sad u čemu je, duvan je štetan za pluća. Znači, rekli smo da 25% Amerikanaca umire, belih Amerikanaca umire od kancera pluća, a niko od njih ne puši. A zašto umire? Umire zbog toga što mikoplazme, to su te, posle u čemu je počeo da govori lik Montanije kasnije, kad je počeo da zaobilazi virus SIDA, jer ga nikad nije ni video, ni napravio, niti ga detektovao na nijedan način. I ako ljudi kažu, pa elektronski mikroskop može, ma ne može ništa, elektronski mikroskop gusti pravi se od onih normalno rezova, mora da se napravi. Ja sam dao mojoj ekipi, kao što smo napravili liofilizatore, tako sam dao ekipi da napravimo mikroskop da se posmatra život u živo, da se ide biološkim skalpelom na tehnologiju zablude. Ne vredi ništa, ni taj elektronski mikroskop. To su tajne koje mogu, ne možete vi da hvatate elektronskim mikroskopom ni one čestice najmanje, niti život, kaže Bonovo, u živo. Znači, praktično vi imate, imate te viruse i onda je taj deo koji je, u svakom slučaju ste hteli ste da postavite pitanje u vezi da sa ovim duvanom. A dobro, znači, ali da se vratimo samo na ovaj virus HPV. On je opasan. Vi ste bili pre dva mjeseca, bili ste u Egiptu, ja mislim, nekoliko mjeseci, bili ste u Egiptu i on je tamo odatle i krenuo. Zašto je on toliko opasan? Pa on je HPV virus, on je uglavnom, prva posveta je bila u vezi sa tih 20 miliona C hepatita. Znači, oni nisu bili zadovoljni kako su imali efekat ovoga sa HIV virusom, sa SIDom, pa su onda napravili taj pakleni C virus. On neko će reći to je bio non A, non B i tako dalje, pa to. Ma nije, nego je modifikovan i non A, non B spojen je i još dodata toksičnost i patogenost i napravili su C virus. C virus uopšte nije ubio ljude. Ima onaj eksperiment čuveni koji je napravljen sa serum plazmom onih vojnika američkih koji čuje za svakog vojnika serum plazmu, kako je bilo zdravstveno stanje, da neko ne tuži pa da plaćaju. I po 39. godine i 40. vojnici koji su regruti od 17 do 19 godina spremani za evropsko ratište, ja sam tražio da se njihova serum plazma proveri na hepatitis C, što je bilo šokantno, ali dobro, ja sam potpisao prvo ugovore pa sam to radio, ali sve isto bi radio da nisam potpisao za rak i SIDU. Imate tamo te ugovore za rak i SIDU. Jel možemo malo da režija, pustite malo one slike, neka idu dok mi razgovaramo. I
onda, onda su oni napravili te analize i ispostavilo se da od 50 serum plazmi koje su bile zamrznute, čuvane, specijalno deponovane, 25% je vojnika imao u ono vreme još hepatitis C. I onda je to bio šok strašan, nisu mogli da dođu u sebi, međutim, dobar šahista vuče poteze u napred i zna, ne u, samo jedan potez, nego više. Pa ajmo da se igramo neko dalje, ajmo da pozovemo ove koji su imali hepatitis C virus. Šta pričate, kaže pa? Režije, molim za slike. Ne. Evo mogu gledalci da posmatraju neke slike sa nekim dokazima da vide da nije ništa, a da se mi vratimo... Da, ovo je jako interesantno, to je taj deo koji je Galo ukrao od mene. Znači, on treba da dobije iduće godine Nobelovu nagradu. On je ovo objavio 1991. Ja sam objavio, pre toga sam i govorim, sam mogao da objavim dok mi govorim. Ja sam tamo ima herpes plus kuga jednako sida. Znači, dve godine on kasnije od mene objavio, on će zbog toga dobiti Nobelovu nagradu iduće godine. Po dogovoru. Pa nešto, pa nema ko da vas predlaži. Ne stoje neke, za vas je izgleda najveća ipak nagrada narod i to što vi lečite narod, tako da... Normalno, da to. Jer to je ipak od Boga data. Ali da se vratimo, zašto je opasan ovaj HPV virus? On je mnogo, mnogo opasan koliko sam ja čuo. Jeste, znači praktično SIDA, hepatitis C, i onda su rekli pa nismo zadovoljni, daj da mi uništimo stanovništvo, pre svega obojeno, i manje vredne populacije po njima normalno i da ovdje da napravimo jedno zlo veliko koje će izazvati belu kugu. Znači neće biti rađanja ili će biti haos u rađanju, ali će stradati genitalni organi. Jedno, i to kod ženske populacije. Pre svega ženske, a i muške biće normalno steriliteta strahovito mnogo. I to je ta što je pre 10 godina su govorili doći će epidemije, stigla i kuca na naša vrata, samo što moram da kažem da ginekolozi jednostavno ne vole da se to obelodani, zato što oni svakih 6 meseci operišu ove devojke i ove žene, bilo da se radi o papilomima, kondilomima, cistama i da se radi o svim raznim tumorama i normalno endometrioze. Oni ne shvataju da time prave zločin što odugovlačenju, kaže da ja ću da ti operišem. Šta ti da operišeš kad endometrioza zahvati skoro celu vaginalnu šupinu? A ta vaginalna šupina ako se operiše, onda ona krene gore kao kancer. Ono metastaze daje na digestivnom traktu, a naročito na plućnu parenhimu. Znači, topi iznutra. Jeste, ide, kao čudesno, pa to su jednostavno što kaže naš narod. Da li postoji nešto Pa postoji, napravljeno je, ja ne bi ovo govorio da nisam napravio preparate koje se prave za svaku, da li je ranica, da li je kondilomi, papilomi, da su nešto, sve jedno šta je, polipi, ciste, bez obzira gde, a oni toliko su opasni da taj HPV, humani papilomavirus, praktično on daje od glave, od usne šupljine, do nosne šupljine, do srednjeg uha, daje polipe, daje kancer usne šupljine. Zato se to zove oralna doba, seks i tako dalje. Znači, svi koji to upražnjavaju ili se ljube i tako dalje, praktično su u velikoj opasnosti da će dobiti kancer i glasni žita sa polipe i tako dalje. I to će ta serija, tu vaskularizacija, tu brzo ideš. Sreća je što dodoksinovi preparati stvarno deluju, odmah se napravi striktno na ime. Oročimo da vidimo, napašćemo, ali napašćemo ne posljedicu kao što operišu ginekolozi ovi, prvo i radio i laser terapiju što ostavlja ožiljke i to, nego na uzrok. Morate prvo da HPV virus uništite. Pa kad ga uništite, onda posljedice polako da skidate raznim globulama, vaginoletama, kremama. Sve to ima, to je sve napravljeno, jer ja znam kako se lečila klasična kuga. Imam recepturu za klasičnu kugu, ne daj Bože da se pojavi, kompletnu.
I onda su one skupa, prilično, i onda su samo monasi, vi znate da u klasične kuge kraljevi nisu umirali, njihove porodice, i ovaj, znate da je Karlo V. rekao, evo, ako ovo ćeš za moju ondašnju kraljicu Austrije i Francuske i tako dalje, ima u mojim tamo knjigama kako se to radilo i ovaj, šta se radilo. Znači, taj HPV virus, došla je epidemija, izuzetno je opasna, izuzetno je malo neodgovorno strane, ja neću lekare uvijek da grdim kolege, ali malo je neoprezno to što kaže lako ćemo, skinut ćemo, pa svaki 6 mjeseci skidaju, a oni se javljaju na druga mjesta i jednostavno i ciste, kažem, i polipi, i ranice, i sve, nego da se naprave skupovi momentalno, pa se ovako televizije mogu to da jednostavno izdejstvuju, da se naprave skupovi raznim mjestima, se otvoreni, to i ne ono zavist, mržnje i tako dalje, arogancija lekarska, nego da saviju leđe, jer nemaju rješenje ni za kancer, ni za sidu, nemaju. Profesore, stigli smo do kancerna. Neka moja saznanja kažu da je kancer izlečiv. Međutim, da se ne isplati lek iz prirode koji se nalazi oko nas i koji je besplatan, da ga narod koristi, čak niko i ne pominje, kaže u nekim slučajima da je taj lek opasan. Međutim, ja znam da nije. A oni to kažu zato što oko 200 milijardi dolara godišnje se troši na istraživanju lekova za kancer. To je u suštini biznis. Hoćete vi nešto više da kažete, ja ću samo pomenem, ja ako se ne varam, to je B17, jer tako, vitamin, da je rak u stvari avitaminoza i da B17 utiče da može da izleči kancer. Letril ili leatril, sad možda sam pogrešio, to moj naziv, i da se nalazi najviše u koščicama kajsije. Pa ima i toga, ali razne su kanceri i razne su porekla. Ne možete vi da tim na taj način mora da se napadne kancer sa svih strana, a drugo, kancer mora da se prvo da se preseku kapilari koji hrane kancerogene ćelije, pa onda nervna vlakna, da se preseku, da se on praktično potpuno blokira. Da se izoluje. Da se izoluje, da se onda ili izvadi, ili da se sačeka da se on sam uništi iznutra i ne dobija hranu. Zato je važno, čim čovjek dobije dijagnozu ili posumnja, momentalno da prestane. Nije makrobiotika donela ništa, iako ako se kaže da to leči. To ne može, mi smo pre svega isto što i Skandinavci, imamo 4-godišnja doba. Da. I onda jedino poslanici nemaju zimu, pa oni imaju 3, jel da, to je tako. Od njih nema zime. Ali se radi o tome da mora da se drugačije, da se taj pristup, da se mnogo više zna, da se mnogo više uradi, da se mnogo više proveri. Kao što ovdje u knjigama imate da se proverava mnogo što šta, da je cela planeta praktično. Ja ću malo da vam bubicu kaže da se čujete, ja se nadam da bolje, ja se nadam da se bolje čujete. Nastavite, emisija uživo, tako da se dešavaju. Ne, može se, pa zašto? Ali da biste se ipak čuli, problem. To je veliko interesno. Možda i bolje ovako neposredno i tako dalje, nego da se krije i ono zašto stane, pa zaustavi. Ovo je emisija uživo, tako da nema... A vi ste takav voditelj, šteta bi bilo da sve što radite, ne radite uživo. Pa ja volim uživo, pa neka si pogreši, ali kažem, zašto mi zamerujete, pa to je. Da se vratimo, znači, leku, kako lečiti. Rekli ste da treba izolovati. Jeste, to ne može da teško može da uradi, to mora na drugi način da se napadne. Znači, ipak treba da se osposobi organizam, ipak treba da se, ako lekari gledaju, oni znaju da se ti autointerferoni izazovu, da se luče, da ćelije luče, pre svega NK ćelije koje su generali, zato sam ja i patentirao mapu materijalno imunobiološkog sistema, možemo poslije to da pokažemo,
Ali ne samo ta, nego koja ga preklapa talasno-vibraciona mapa, nije bez tih vibracija, ne možete vi da uništite kancer. Ne možete da uništite kancer ako uradite isto što se radi u ratu, da se radio talasi sa radio talasima, poklope da neprijatelj ne dobije vezu i da ga remetite. A onda postoji i taj supstrat svesti, prasupstrat svesti, psiha, svest. Taj deo, ako čovjek neće da živi, kao nekad kad je vladala tuberkuloza, pa urodi vojnik, tamo majka ostane samohrana sa petoro dece, ona beži u bolest, ona ne može, neće da živi, ne može da hrani. Ali, profesore, kako sve to uraditi i lečiti se ako ste rekli da međumozak, znači, ako se već od malih nogu utiče na njega i on je sprečen da sam proizvodi neke ili da utiče na proizvodi endorfina i kako onda? Onda ovako, ne treba čovjek da se izdiže, treba da bude skroman. Bez obzira koliko para ima, ne ovo, ja sam ovo, ja sam drvi, ja sam postao faraon kralj, ja sam doživotni kralj, ovi su privremeni poslanici itd. To ne može. Lekar mora da bude skroman, kao nekadašnji kućni lekari koji su bili, koji su lečili, znali su i prababa od čega je bolovala i ovdje, pa odmah, kaže, ovo neću ja, pa onda imam 15 ili 10 minuta, pa šta me to pita, šta tebe to interesuje, pa onda što više latinskog i tako dalje, što manje da zna pacijent, pacijent mora da zna sve o svojoj bolesti, ako je spreman da prihvati. Ako nije, kaže se najbližem rođaku i tako dalje, ali mora da se obavesti to. I nikada ne staviti se iznad Boga i reći sad je gotovo. Takvi ljudi, takvi lekari kad promašani su vrlo opasni i to je dokazao sam sto puta, tako sam rečio i ovoga direktora, odnosno vlasnika Telekoma, Bugarske, kad su ga poslali Austrijanci iz one čuvene velike bolnice, gde ima i naših, negdje oko 40 i više ljudi koji rade tamo, poslali ga da umre i onda sam normalno, ja sam pozvali mene da mu pomognem, jer ima samo 7 dana, ja sam pozvao njegove lekare, rekao, dođete da vidimo šta će, pa reći, zašto se mučite vi i njega, mučite, vidite da je meta, pusti ga da umre, rekao, dobro, vi ste se sad stavili izmed Boga, ajte mi da probamo. On je čovjek oživio i čovjek je posljednje mjesec dana, pa 42 dana, seo u auto, otišao do tamo svoje vikendice na moru, 600 km, vratio se i napravio fantastičnu žurku. Ali sam rekao o Lori, njegovoj ženi, ne je slučajno da ode tamo na pregled, oni će ga sad zvati i to. Ona je ipak se otišli i onda su mu dali injekciju i izazvali emboliju. On je umro na stolu. I to sam rekao sigurno. Husein, jordanski kralj, moja prababa Jordanka, Alaba, ona je, kad je trebao da ide, njegova žena se lečila kod mene i kod Boba Jacobsa u Londonu. A ja sam rekao, nemojte da idete, pa kako za Hočkina da ide kod Amerikana, sam je gotov. Mi smo prijatelji, pa nemojte, molim vas, da to... Rekao, neće se vratiti živ, nije se vratio živ, zato da bi ovaj mali uzo presto i sad lako sa njim, pošto je... Da, možemo ovaj... Hoću da kažem, kako se radi zločin strašan, treba biti jako oprezan i svuda u velikim bolnicama. Nekad imate svojnačice do vrhunskog lekara, imate tim koji nešto radi za nekoga. Upravo tako. Vi preporučujete zdrava, ishrana, dug život. Da. Preporučujete i to će dobiti i naši gledalci. Znači, ima ovde preporuka šta da koriste, kako da se hrane. Međutim, kažete ovde, ja ću, kamera, evo, vidi se, zdrava, ishrana, dug život. Međutim, kažete ovdje, veoma zdrava hrana može biti u konfliktu sa digestivnim traktom i čitavim organizmom. Ne terajte decu da jedu hranu koju ne vole. Tako je. Znači, ništa na silu. Ništa na silu, pa to je nezdravo onda. To je nezdravo, ili ako jede, ako terate nekad dete da jede španac, to je zločin. I da pije mlijeko. Niko već poznato da deca jednostavno ne vole ni odrasli ljudi, ja nikad nisam volao mlijeko da pijem. A zašto terati onda decu? Jer ta deca koja onda dece koja kopaju zid i jedu kreć i koja izme svoju jedu, onda jao da neću.
su rođaci, komšije, pa to je, reći će, on je jeo svoja g i tako dalje, a dete traži kalcijum zato što mu spanač odnosi kalcijum. Spanač nije za svakoga zdrav. I svi ti, i ta iskreno jedna, te vrste nije zdrava jer ima dosta unutra fosfora, činjenja fosfora. Mi imamo isto tako slučaj gde smo promovisali ljudi fluor za zube i za koštano tkivo. Fluor je katastrofalan za kukove, štetan i otrovan je i kancerogen i izaziva mentalni deficit, izaziva celulitet u trećoj generaciji, a mi smo dobili akademika na otrovu. Pa to je katastrofa, to samo može nama, Srbima, da se desi. Ne, dešava se i drugo u svetu, jedno su mnoge zemlje zabranile stavljanje fluora u vodu, ja to znam pouzdano, međutim, jedino se kod nas propagira. Međutim, uputstvo neko za primjenu i vi savjetujete urinoterapija. Ja se sećam, mogli će sad kažu, ah, kako urinoterapija. Ja se sećam svojevremeno, dok sam bio mali, bake su nas lečile i savjetalo je to da radimo, znači da se lečimo kao što su nam stavljale i duvan. Kad se isečemo, prva pomoć je bila duvan. A šta vi ovde preporučujete, samo moram jednu ja digresiju da napravim, kažete mleko, ja sam pio svojevremeno mleko, jer moj deda, pokojni Bog da mu dušu prosti, je imao stotinak brava ovaca, nije bilo železare ovde, tako da je bilo sve zdravo i onda je to bilo najzdravije. Međutim, i da se vratimo za ovo urinoterapiju. Pa autourinoterapija, pazite, autourino, ipak, ako to piše u Bibliji, Svetom pismu, da, organizam u toku noći stvara lek od onoga čega je oboleo. I to brzo stvara, to je najbrži institut i farmacija na svetu, prirodna. I on to stvara ogromnom brzinom i ako 85% bolesti je iz debelog creva, ne samo ono kancer i tako dalje, ili užasno je opasna resorpcija i tako dalje, debelo crevo je ko usisivač. I zato nekad mogu, ako je negdje povređeno debelo crevo i ne mora da bude zbog dvoslovnog tog epitela, nekad je kod homoseksualaca taj, pošto oni imaju grubi seks, pa mogu, a spermatozoidi su jako agresivni i užasno, ako ih ima muški i ženski, malo, moramo mikrofon ponovo da kažem, ja uživo emisija pa se dešava da idemo malo, režija, reklame pustite. Nastavimo sa našim programom, došlo je, ispravili smo ove tehničke probleme. Nadam se da ćete sada profesora bolje da čujete. Profesore, stigla su mnoga pitanja. Pošto mi imamo termin još 15 minuta, da probamo ukratko da odgovorimo na ta pitanja, da naši gledalci ne bi bili uskraćeni. Inače, evo, mogu da vide telefone vaše u Beogradu, 011-32-32-195 i 065, isti broj, 32-32-195. Dragi moji prijatelji, nazovite, dobit ćete uvek odgovor na vaša pitanja, a možete i da zakažete pregled. Profesore, evo jedno pitanje, sad je stiglo, koleginica mi je rekla, kaže, koliko ste vi u stomatologiji pokušavali da izbegnete fluor? Ja se borim 40 godina, imao sam otvorene razgovore sa profesorima i uvek sam ih dobijao. Ali sam tako isto i radio van zemlje i u Švajcarsku sam napravio pobunu, ali i pametnih žena, no muškarci nikad ne bi izašli na ulice. I ovdje sam se borio strašno, jer jedan čovjek koji je praktično, ja nemam ništa protiv Crnogoraca, on je Crnogorac ovdje došao da propoveda fluor i tako dalje, pa onda je doveo neke ljude da nam prodaju neke stare uređaje i tako, onda sam pitao ovoga prodavca, profesora iz Danske, rekao, dobro, vi mislite sigurno da fluor nije toksičan? Ne, nije toksičan. Znači, čovjek popije ovaj jednu čašu, onaj koji ima šećer, on popije 5 litera, pa šta vi mislite, reku, kako je to? E, to je drugo pitanje, to nema vijete nikakve. I taj čovjek je postao akademik, sad opet zahvaljujući tom. Dobro, znači fluor ne. Fluor, da. Idemo dalje. Koliko su opasne cisti i šta profesor preporučuje kao lek, odnosno da se ne šire dalje?
ciste. Da. Pa ciste zavisi gde su. Mora nekako taj da se donese nalaz, pa da se napravi preparat za ciste i tako dalje. Tu sve zavisi gde su ciste. Ciste mogu da budu i na štitnoj žlijezdi, i u plućima, i na jetri, i tako dalje. I normalno, policistični jajnici su užasno, izuzetno opasni. Jako veliki broj te goba izazivaju od onoga maljavosti do onoga, to je... Tu treba vrlo ozbiljno i treba temeljno. Sve to urade, se naprave stvarno preparati koji deluju. Znači, za detaljne informacije na 011-32-32-195 ili 065-32-32-195. Kako ćemo zaštititi svoju decu kada prilikom rođenja dobiju vakcinu? Da li naša država može da garantuje da su ispravne? Jer statistika pokazuje da oboljevaju mladi ljudi. Nabolevaju deca odmah posle dobijanja vakcine. Vakcina je prošlost. Ne zato što je ona nedelotvorna, ne zato što ona može da napravi haos, ne zato što je kontaminirana vrlo često, jer ove godine smo mi imali do marta meseca, tri puta smo oborili vakcine, one su bile kontaminirane, nego što zapamtite dobro. Odbrana koja se dobija, koja se stvara, znači vi date te takozvane zovih antigene i tako dalje, sve jedno šta je, odbrana koju vi usmerite sobstvenog organizma, detetovog organizma koju usmerite protiv toga, je na nivou beba ćelija. Danas ništa ne znači 8000 leukocita, ako su smežurani, nedelotvorni i proizvode odbrana na nivou beba ćelija. Oni su, jednostavno su nemoćni i to što vi radite, samo iscrpljujete organizam. Znači, prvo, date detetu odmah antibiotike, vi praktično ne dozvolite da se razvije imunitet i antibiotici postaju policajci strani u vašem organizmu i ne daju da se razvije. Drugo, posle toga date kortikosteroide, a onda kortikosteroidi uspavljuju imunitet. Pod kortikosteroidima se razvijaju virusi i gljivice, mikoplazme, najopasnije gljivice, koje jedino može duvan da zaustavi, da se ne razvijaju. Znači, pušenje, pravi sloj nikotina, oni ne vole svežu, divnu sluzokožu, a tu preslučuju nikotinu, ja što mrze, beže od njega od đavola. Ima, čovjek ima hepatitis ili gledalci Smedera, ima hepatitis C, koji proizvod može da se koristi za jetru, a čuje i za etodoksin? Pa naravno, može etodoksin u svim varijantama da se koristi, zato što on direktno uzročnik napada virus hepatita C. I to je jedini preparat na svetu. Svi ti razni retroviri, ovo, ono, to su gluposti. Ne postoji preparat, antivirusni preparat izuzev etodoksina. Etodoksin ne samo da uništava direktno viruse, nego osposobljava organizam da proizvode najbolje interferone alfa, beta i gama, humane, a ne ovo što se prodaje ovde, one životinske od pacova i miša. Pa onda dolazi do alergije, dolazi do strašnih drugih tegoba, uništava se više od pola organizma, sa tim skupo se plaćaju. Sve su to dilerski sistemi, praktično ti dileri gdje je skinuta ta uvozna dozvola, oni su opasniji od ovi koji diluju drogu. Prema tome, na drugom su mjestu ovi koji diluju drogu. Dva dece, jedno 16 godina, drugo 6 godina, starija je imala problema sa astmom, također i mlađa, plus alergiju, šta se preporučuje za imunitet? Za imunitet se preporučuje da 96% deca se oslobađaju astme i alergije. Sad drugo da vam kažem. Pita gledalac gde mogu da se nabave knjige i da li će se otvoriti apoteka u Smederu. Knjige na 011-32-32-195 ili 065-32-32-195, a da li će da se otvori apoteka? To zavisi od vas. Ne treba se otvori, prije ovoj apoteci, kako ima Novi Sad. Ibis apoteka sjajno radi u Novom Sadu, u Vršac ima. Napravit ćemo i neku vezu, sponu sa kartu. Na to, jedan ugo napravite, to je i gotovo. Da li u drugim vakcinama ima nešto što može da izazove epilepsiju ili drugu bolest? To je jedno pitanje. Da, završimo to pitanje, pa samo momenat, poslećemo drugi deo.
Pazite, ove, te nervne bolesti sad su naročito aktualne i izuzetno su opasne. Praktično vi toksinima možete da izazovete svaku nervnu i Parkinsonovu i Alzheimerovu i multiplu sklerozu i epilepsiju. Sve možete živo da izazovete. Jednostavno se vodi biološki rat. Ja vas ne plašim, ali vam kažem šta je recimo u Bosni napravljeno sa humanitarna pomoć je najopasnija. Tamo su davali humanitarnu pomoć ljudima, kancer hara Bosnom, a su rekli svojim vojnicima nije slučajno da probaš, ići ćeš u zatvor, ne da ćeš umreti od toga. E toliko je opasno, a to se zna. Drugo pitanje, da li može dete da ne primi vakcinu, a da prođe bez posledica i da li je neophodno? Vakcine su prošlost, prvo kažem iz dva razloga, drugo što nisu sigurne jer se vodi biološki još uvek rat na području vakcina i sve što se radi, znaju oni dobro, vidjet ćete jednog dana, će biti kasno kad se to sve obelodani, a drugo što se iscrpljuje organizam, ne stvara odbranu onu koju zahteva vakcina, nego stvara na nivou beba ćelija, spolaju vas, oni specijalci napadaju. Ima još jedno pitanje. Alergija na polene i medicinski alkohol. Šta koristiti od Toderovih lekova? Treba koristiti, treba vratiti pamćenje tim imunokompetentnim ćelijama, imunovaznim ćelijama, pre svega NK ćelijama koje su generali odbrane, pa onda T i B limfocitima, naročito B, jer oni proizvode odbranu, ta antitela. Ne može niko da osposobi, pre svega NK ćelije su važni, generali odbrane, zato što to su jedine ćelije u koje ne može da uđe majci virus. A svuda ulazi virus ko šale, razumete, u sve ćelije. Ovdje ne može, ali morate da je osposobite da ona bude delotvorna, da ona bude jaka i brojčana i ovako. Svi gledalci vas pozdravljaju i vas i nas. Ja se zahvaljujem i u vaše i u svoje ime. I još jedno da ponovim 011-32-32-195 i 065-32-32-195. Profesore, da ste vi živi, zdravi i dugovečni, jer takvi ste neophodni Srbiji i Srbima. Pa i vi, jeste jedan od sjajnih, stvarno relaskan voditelja koji retko mogu da se nađu uopšte u Srbiji. Profesor, ja se zahvaljujem. Dobro ti noć Srbijo, do gledanja, repriza sutra u 17 časova.